Halo. Halo. Halo, ko je? E, Mičto, brat, ovde. Ko? Mičto. Mi? Mičto. Tomić, bre. Dobro. E, pope, slušaj, može ja biti... Može. Malo je glup, pa ne veze. Ma nema, ne, sve su pametni danas, stajde. Slušaj, dogovorili se, Željko Osimov će šampi samarđić da se menjaju imena. Dobro. Ja, koji zove? Željko Joksimović i... I Željko Samarđić. Kako, da menjaju imena? Da, da. I kako se koji zove sam? Da, da. Ovo se zove Željko Joksimović, ovo je Željko Samarđić. Tako je, brate. Ljubi, brat. Brate moj. Te, ajo, majko, oprosti mi danas. 011-31. Halo? Halo, ko je? E, Mičto vrat ovde. Kako? Mičto vrat. Suvi vrat? Da. Može jedan glupić? Jasno pa ko. E, ovo, kaže da govore se Željko Joksimović i Željko Samarđić da menjaju imena. Imena, sad se ovaj zove Željko i ovaj Željko. Jeste, vrat. Ao, Tevra, dobar je, ali smo znali šta da radiš. A? Pa znao sam šta da radim. A, nema veze, brate. Ništa, nema veze, zove ponovo, ajde, Bodrum je u igri.